Dobrodošli u emisiju Modni magazin. U narednim minutima gledat ćete. Mislim da smo u moje vreme nekako stvarno uživali status modne dive i imale priliku da nekako znamo da smo mi ekipa koja će se zasigurno raditi i hodati najboljim pistama. Lepo, lepo je raditi sa lepim ljudima, nekim lepim devojkama, a možda je malo i zahtevno jer od svih tih, u masi svih tih lepih devojaka na tim takmičenjima stvarno je bitno napraviti model po kome će se naša devojka istaći, a pritome da bude i elegantna i odmerena i prosto da reprezentuje neki naš rad koji ja promovišem naravno. Pa tetovaža može skroz da nestane, a broj tretmana zavisi od dosta faktora. Znači, zavisi od vremenskog perioda kad je rađena, pre koliko godina urađena, od same boje, znači s kojom je rađena tetovaža i zavisi od samog rada majstora. Razgovarali smo sa direktorkom modne agencije Model Scouting Office, nekada našom najuspešnijom manekenkom Jelenom Ivanović, o njenoj karijeri i o izboru za lice godine. Jelena Ivanović-Tomašević, žena koja je otvarala modne piste svuda po svetu. Zdravo, Jelena. Zdravo. Koliko se modna industrija promenila danas u odnosu na vreme kada ste se vi bavili modelingom? Modna industrija se dosta promenila u odnosu na vreme kada sam se ja bavila modelingom, a to je bilo 90-ih. Tada je pre svega bilo mnogo manje manekena i mnogo teže bilo ući u krug tih svetskih priznatih manekena, a kada bi uspeo da uđeš u taj krug, onda bi duže i trajao. Danas, nažalost, manekeni kraće traju, tak se dešava da devojke odrade odlično jednu sezonu i ne uspeju da se održe do sledeće. I u tome je ovaj posao, kao i sve ostalo u današnje vreme, nekako dosta brzo se konzumira i lepota i izgled i lik i delo i prelazi na neke nove i traži se uvek nešto novo. Mislim da smo u moje vreme nekako stvarno uživali status modne dive i imale priliku da nekako znamo da smo mi ekipa koja će zasigurno raditi i hodati najboljim pistama. A danas je to toliko neizvesno. Imate jako puno uspešnih modela. Da li možete da mi kažete kakvi su savjeti i razgovori bili potrebni da bi one bile ono što danas jesu? To je jedna kombinacija zaista brige o njima. Ja sam izuzetno kompetentna za to zato što sam, osim što sam bila svetski maneken, bila skoro deceniju direktor scoutinga Svetske agencije Women Management, New York, Paris, Milana i pronalazila nova lica koja su onda stasavala i razvijala se na svetskoj modnoj sceni. I samim tim imam jako puno iskustva u pristupu mladima i prenosim im i svoje iskustvo sa scene, a opet i ono što od njih očekuju u samoj agenciji. Znači, kad kažem posvete, ne mislim samo na to da ih naučimo da hodaju manekinskom pistom, poziraju pred kamerom, nego kako da razmišljaju. Jer show biznis je jedna specifična kategorija i devojke kada se otisnu u svet iz školske klupe, prelaze pod sve svetla reflektora i prosto ulaze u jednu igru profesionalnog show biznis poziva. Tako da mi smo uvijek tu da ih podržimo i da pratimo svaki njihov korak. Spomenuli ste svetsku scenu, vi ste bili muza Jean-Paul Gaultier. Kakav je to bio osjećaj i kako iskustvo za vas? Rad sa Jean-Paul Gaultierom je izuzetno iskustvo za mene i jako sam ponosna na tih 5 godina naše saradnje. Zapravo Jean-Paul je na meni kreirao kolekcije visoke mode. To vreme, jel, i u tim mojim godinama, moja figura je odgovarala onome što je bilo njemu potrebno, da je na meni stvara korsete i haljine visoke mode u kojima sam se ja nekako potpuno prepoznala i zaista sam uživala ovo što sam upoznala cijel taj proces kako nastaje jedno umjetničko delo, zato što garderoba kada je stvaraju tako veliki dizajner i onda ona postaje umjetničko delo i od samog trenutka kada on krene na meni, to obmota me belim platnom i onda krene na meni da crta. Iz tih crteža kasnije nastaju, kako se to zove, krojevi. Nastaju krojevi koje modelarke i krojačice kasnije oblikuju u haljinu.
Naravno, do tog finalnog proizvoda je potrebno puno proba i onda se nekad dešavalo da čak i na pola puta on promeni ideju i da iz jedne kreacije sastavi nešto potpuno novo. Scouting je znači upravo to što ste rekli, prepoznavanje talenta. Ja jednostavno imam oko za to i to je nešto što osetim u trenutku, u sekundi i najviše sam rezultata postigla takozvanim street scoutingom, znači prosto u mimohodu prepoznam da neko dete, devojka ima potencijal i zaustavim. Naravno, to nije dovoljno da samo neko ima potencijal, naravno dosta rada na tome da taj neko zaista to prihvati kao profesiju i naravno jednog zajedničkog rada sa roditeljima jer oni su obavezno deo tima. Hvala ja vam na razgovor. Hvala vam. Interesantan, zanimljiv čovek, dizajner, glumac, Vladimir Dikrupski. Sa mnom je mladi dizajner Vladimir Dikrupski. Zdravo, Vladimire. Zdravo, hvala ti zbog tog mladi. Mladi, što da ne. Reci mi, da li učestvuješ u Fashion Weeku? Mislim da ovoga puta neću učestvovati, još nisam učestvovao na Fashion Weeku iz jednog prostog razloga, zato što me za sada sreći sa sponsorima. Tako da sam u situaciji da pravim samostalne svoje revije i zbog toga sam jako srećen. Jer kad pogledate u stvari ko pravi samostalne revije, jako malo ozbiljnih dizajnera. Malo sam istraživala o tebi i pogledala zapravo našu informaciju u kojoj ćeš ti učestvovati u snimanju filma o Tesli. Da li je to istina možda? Da, trebalo bi da se realizuje taj film. Evo ja ga već čekam skoro godinu i nešto dana. Producenti se non stop nekih menjaju, rešavaju se pitanja sponzora, investitora i tako dalje. Sasvim evo nedavno sam bio u Los Angelesu na film Markeru i tamo su napravljeni još koje kakvi sporazumi i ugovori, jer je to još nedovoljno obzirom da je film visoko budžetni i hollywoodski u suštini, tako da čekam. Kakav je osjećaj za tebe da učestvuješ u tome? Jao, moj osjećaj u vezi samog filma je okej, obzirom da se odnosim profesionalno prema tome, bez nekih, da kažem, osjećanja i šta ja znam. Već meni je veliki izazov zato što se tu radi o Tesli u suštini i moj proces upoznavanja sa Teslom je u stvari jako dugo trajao i Tesla je jako težak, jako kompleksan lik i mi smo sada najbolji drugari. Kada pričamo o dizajnu, šta je ono što bi ti mogao da kažeš o tome, s obzirom da je to neka tvoja ljubav? Da, pa meni konkretno za vreme studiranja uvek me ta, kako da kažem, kostimografija me uvek nekako zanimala. Meni je uvek bilo jako važno kada imamo neke nastupe ili u teatru ili pogotovo u Rusiji gde je kostimografija perfektna. S nekako, kad obučete taj neki kostim, nekako lakše dočarate tu ulogu. Ne, jednostavno, meni lično bez kostima nije to. I onda mi se nekako to proradilo nešto unutra skriveno za koje ja nisam znao, da ja u stvari volim kostimografiju, da ja volim u stvari dobre kostime, dobre stvari. I to je jedini razlog zašto sam ja u stvari pokrenuo uopšte priču garderobe, dobre garderobe. To je to. Kada kažeš dobre garderobe, šta podrazumevaš pod dobra garderoba? Dobra garderoba podrazumevam gde radi dobar tim kreatora, odnosno dizajnera koji prave dobre, da kažem, mustre, dobre projekte što se tiče garderobe i naravno dobri materijali, dobro šivenje, profesionalci i tako dalje i naravno skupe garderobe. Šta je inspiracija za tvoje kreacije? Inspiracija za moje kreator je u stvari jedan balkanski bunt, obzirom da ne volim, uopšte mi se ne sviđa trenutno stanje u zemlji. Previše je granda, previše je pinkovih zvezda, zvezdica i tako dalje za ovako malu zemlju. Ja mislim da su se sada svi izgubili ko je ko, svi su nekako neke zvezde i šta ja znam, obzirom da ja sarađujem dosta i sa ruskima, pogotovo sa našom velika razlika. I moja inspiracija je u stvari taj jedan balkanski bunt, da jednostavno ljudi ne hodaju gradom u trenerkama.
A meni prva asocijacija kada vidim ljude u trenerki patikama u sred bela dana u gradu da je on u stvari besposličan, da on ne radi ništa u stvari. Ne, kako je moguće da neko hoda u trenerci po gradu? Kako bi po tebi neko trebao da hoda po gradu? Pa kao recimo vi i ja. Hvala na komplimentu. Kakve materijale voliš ti konkretno? Samo prvoklasne. Znači, volim prvoklasne materijale, volim skupe materijale, volim skupu garderobu, volim skupe ljude, volim skupa mišljenja. Misliš da je to zapravo dobra garderoba, ako je skupa? To je jedini ključ. Šta podrazumeva balkanski bunt? Balkanski bunt podrazumeva borba protiv kineske ekspanzije u Evropi i velikog opštenarodnog rumunizma. To postoje u Srbiji, zastupljeno. Nažalost, da. Kad pogledam, recimo, devojke koje mi se gade, zagaravljenih obrva, kose, kože i ostalog, jer to ne dolikuje u stvari našoj naciji. Mi smo jedna bela, lepa nacija, mi nismo crna i zagaravljena nacija. Mi smo nacija koja je jedna dostojna dobrih, skupih stvari i toga se ja pridržavam. Super, hvala ti na razgovoru. Hvala vam. Posjetili smo našu najpoznatiju dizajnerku Mariju Šabić. Pogledajte šta smo tamo zabeležili. Dobroveče, Marija. Dobroveče. Ono što je interesantno kod vas je u proteklih 10 godina pravite haljine za misice naše koje nastupaju svuda. Kakav je to osjećaj? Znate što je, u proteklih 20 godina pravim takve haljine za naše misice, za sve velike svetske izbore lepote. Tu spadaju Miss Universe, Miss World, Miss Europe, Miss International i tako dalje. Kakav je osjećaj? Pa lep. Lepo je raditi sa lepim ljudima, nekim lepim devojkama, a možda je malo i zahtevno jer od svih tih, u masi svih tih lepih devojaka na tim takmičenjima stvarno je bitno napraviti model po kome će se naša devojka istaći, a pritome da bude i elegantna i odmerena i prosto da reprezentuje neki naš rad koji ja promovišem naravno. Takođe sarađujete sa pevačicama, Rozgom, Cecom, neke od vaših haljina Ceca nosi na svojim nastupima. Šta možete, kako je, da mi kažete kako je došlo do te saradnje? Pa znate šta, sa ostvarenim ljudima je najlakše sarađivati, tako da iskreno da vam kažem, ukoliko se nekom svidi moj model, to je to. Znači, brzo se dogovaramo, brzo uspostavimo kontakt, ja mogu brzo da shvatim šta dotična osoba, celebrity, mušterija želi. Znači, Ceci smo pravili za njen nastup na Ušću. U našem modelu je otvorila i zatvorila koncert, tako da, eto, mislim, stvarno, vrlo je bilo lako raditi. Recite mi, koji materijali će obeležiti jesen 2015. koje boje? Pa ovako, jesen, zima, počinje u nekoj crnoj boji, tamno plavo je i sve nijanse plave, malo hladnije plave, džins plava boja. Isto tako zastupljene su beži, neke vrlo blede, roza, bledo puder. Materijal, što se materijala tiče, ja mogu da govorim o nekim materijalima koje koristim u nekom svom svečanom programu. To su znači čipke, kao i uvek čipke, ali čipka na jedan malo drugačiji način, da sada se pojavljuje geometrijski tkana čipka i geometrijski postavljena čipka, ili u stvari ja mogu da kažem, nekako volim da kažem, da tu čipku treba veoma poštovati jer inače može da bude vrlo ordinarno ukoliko je ne koristite na pravi način ili na jedan malo umereniji, suptilniji način. Tako da stvarno, još jednom kažem, čipku stvarno treba poznavati i malo pametnije možda postavljati da bi se dobio pravi efekat otmenosti. Da li vi imate neku inspiraciju za vaše kreacije? Pa uvek inspiracija je svugde oko nas, zaista može da bude samo u detalju. Često mi se desi da je detalj inspiracija, često mi se desi da je materijal inspiracija za model ili jednostavno muzika dok slušam, zaista mogu eto nešto da zamislim. A ponekad, prosto iz nekog svog
minulog rada koji je popriličan, mogu prosto da osmislim kolekciju. Da li ćete učestvovati na Srbija Fashion Weeku? Da, hoću, učestvovat ću i to četvrti put. To je Fashion Week koji je pod pokroviteljstvom Nacionalne komore za modu Srbije, a on je jedini licencirani Fashion Week u Evropi. Tako da pre toga, pre ovog Fashion Weeka koji je 25. aprila, znači negde moj nastup je 25. aprila, ja ću sudjelovati na mađarskom Budapest Fashion Week. To će biti verovatno 17. aprila. Još nismo precizirali datum, ali ja to jedva čekam, radujem se tako svim tim nekim novim izazovima. Pa. Hvala vam, Marija, na razgovoru. Hvala vam. Aqua Feeling, koliko je siguran i efikasan, razgovarali smo o tome sa doktorom Gačevićem. Nalazimo se u klinici Adonis, razgovaramo sa doktorom Milomirom Gačevićem. Dobar dan, doktora. Dobar dan, dobro mi došli. Pričali smo prošlog puta o novom preparatu Aqua Feeling. Šta možete još da nam kažete, kako možemo da ga koristimo? Koje indikacije? Pričali smo, pa relativno novi, ne baš novi, nekih godinu i po mi ga koristimo ovde u bolnici Adonis. On se inače koristi, evo, nepunih 5 godina, to je jedan češko-njemački preparat. Italijani su ga već počeli koristiti neki dan, bio sam u Rimu. Tako da, dobar preparat, relativno dobar preparat. Po svom sastavu je polimerizowana voda, malte ne 0,9% NaCl, sa izvesnim polimerima. Preparat sa ograničenjem do 3 godine, kada je u pitanju lice, taj dakle, da je u pitanju lice, dok postoji taj isti aqua peeling kojim se koriguju grudi, glutealni deo, pa čak i ove nadlanice, što je interesantno, mnogo lepo daje efekat. Priznat je ovde kod nas u Srbiji od Agencije za lekove i medicinske sredstva, što je isto mnogo bitno, tako da je to sasvim u redu. Treba ga znati davati, zahteva jednu dobru dezinfekciju tog polja gde se inicira, zaista treba biti vrlo, vrlo precizan. Ta sterilnost mora da se poštuje maksimalno iz razloga što se može manifestovati kroz jednu infekciju, što nikako ne bi bilo lepo. Dakle, osim usana, mislim da smo mi pričali našim gledalcima o usnama, čak smo možda i prezentovali, pokazali, može lepo da se odradi na nazolabijalne bore, onda može ova zigomatična gde daje najlepši efekat daje na zigomatičnoj, to je ličnoj regiji, gde on osim što popuni tu zigomatičnu regiju, lagano i podigne celo lice nekih par milimetara prema gore, daje ovako puni efekat, što je mnogo dobro. Čak se koristi za dorzov nosa, ovu glabelu što mi kažemo, jer ovaj deo između očiju, pa onda dorzov nosa, pa za malo za podizanje vrha nosa, pa za čelo, interesantan je. Zaista interesantan. Kažem, 3 godine trajnosti, mi ga koristimo godinu i po, ne znam da li je 3 godine trajnosti, ali ako vam kaže jedan profesor German iz Njemačke da je to zaista tako, na svojim prezentacijama i onda ja njemu verujem, jer se radi o jednom vrstom estetskom hirurgu. Eto, to je to. Što se tiče ovog drugog dela, dakle, gde se koristi za grudi, taj aqua feeling za grudi, glutealnu regiju, nadlanice i tako neke druge delove, gde ima recimo impresivne ožiljke i tako dalje, tu se isto koristi. Trajnost mu je do 5 godina, čak 5 i do 8 godina, interesantno. Vidjet ćemo, dobija se recimo za grudi, dobijaju se grudi veličine za 1 do 1,5 broj može da se lepo odradi, ne više. Nije za one devojke koje nemaju apsolutno grudi, ali za one koje imaju već 1,5-2 veličinu, pa hoće da to ili pojačaju, to je odličan moment. Onda recimo za zadnjicu, može da se poveća takođe za jedno 1-1,5 broj, eto, to je to. U svakom slučaju, preparat o kom će biti još riječi, preparat koji čini mi se da je odličan efekat i preparat koji nema komplikacija, bar nismo ih do sada imali. Zaista, profesor German je rekao da je imao na 2000, faktički imao jednu malu alergijsku reakciju na jednoj pacijentkinji, sad on kaže, ne znam da li je to od preparata ili od sredstva kojim je čistio, dakle, na 2000 da nemate ni jednu reakciju, to je fenomenalno. Ja sam nekoliko stotina već uradio, nemam nikakvu alergijsku reakciju, nemam komplikacija, nemam čvorova, prema tome, čini mi se da će to da bude dobar preparat u estetske svrhe. Hvala vam, doktore, na razgovoru. Hvala vam. Hvala.
Ekipa modnog magazina posetila je sajam automobila. Pogledajte šta smo tamo zabeležili. Nalazimo se na Hyundai štandu, razgovaramo sa menadžerom Goranom Smiljkićem. Zdravo. Kako je posećenost s obzirom da je drugi dan sajma? Pa za sada je ok, pošto je ovaj prvi vikend je nekako udarniji uvek tradicionalno i subotom, nedeljom toliko manje, ali subotom je nekako najveća posećenost, za sad je ok, mi smo zadovoljni. Očekujete u narednim danima da će biti mnogo bolje, verovatno? Pa iskreno ovako kada je radna nedelja u pitanju, ponedeljak, petak, onda je manje posećenosti, uglavnom popodne jer ljudi rade, ali zato ovaj prvi vikend i drugi vikend su udarni, pogotovo kada uzmemo u obzir i naše kupce koji dolaze iz unutrašnjosti, nisu mogućnosti preko radne nedelje, tako da evo, znači tu smo koncentrisali snage za vikend i bit ćemo tu. Super, hvala vam na razgovor. Hvala vam. Nalazimo se na izložbenom prostoru Mercedes-Benza, razgovaramo sa Rolfom Sailerom. Hello. Hello. Šta možete da mi kažete o ovogodišnjem sajmu, kakva je posećenost? We are displaying here three very exciting premieres. The vehicle behind me, Mercedes-Maybach. The world premiere was recently. Then we have a very exciting sports car, a Mercedes-AMG GT. It's also for the first time here and also recently was the world premiere. That's a good question, but you see on your own, there are lots of people here. We are happy, we had a very good start, we sold already vehicles. We are looking forward for the next days. And we are convinced we will have a good time here on the fair. Thank you very much. Thank you, pleasure. Be afraid, don't give me all that shy shit. No makeup on, that's my sugar. O tetovažama, o body artu i skidanju tetovaža razgovarali smo sa Nikolom Žarkovićem, poznatijem kao Johnny koji tetovira. Nalazimo se u studiju Johnny koji tetovira, upravo smo ga uhvatili na delu kako radi. Šta radiš, Johnny? Malo tetovira. Reci mi, kad ljudi dođu, šta obično traže? Sa kakvim zahtevima dolaze? Pa neki ljudi dođu sa gotovim i super zahtevima, neki dođu tako da mora da im se malo pomogne, da im se skrene pažnja na neke bitne stvari. Od ideje, preko lokacije, preko tehnike, kako bi to trebalo da ispadne najbolje i tako. Koje savete daješ ljudima kada odluče da se tetoviraju? Šta ih ti uglavnom posavetuješ? Pa u svakom slučaju da prvo dobro razmisle o svemu, jer ovo je ozbiljan sport. Ja volim da ljudi izvuče maksimum, da uključe mozak, da se dobro potrude oko svoje tetovaže, da izbor bude kvalitetan, da razmisle o svemu, da lokacija bude dobra i sa tehničke strane, da meni bude dobro da ispadne i njima da sutra ne smeta u budućnosti, a primjer ljudi koji podlaktica je jako lepo mesto za rad, ali to ne može sebi svako da priušti. Podlaktica je luksuz. Naprimer, neko ko radi neki posao gde ne sme da se vide tetovaže, to je njemu jako zeznuto u tom slučaju. Da li dolaze ljudi koji urede jednu tetovažu pa nastave sa drugom, trećom i tako? Dešava se često, jer prva u stvari služi da se on da bi razbio neki strah od tetovaže, od nepoznatog, da li boli, da li ono. Kada skapiraju da nije ništa strašno, onda im je druga mnogo lakša da izaberu, jer drugu biraju samo šta im se dopada, a prva vuče sva ta pitanja, šta ću ovo, kako ću ono, da li će da boli, da li ovo, da li ono. Kad pregaze to, posle nije problem. Šta se dešava kada ljudi pogreše sa tetovažom? Pa ako malo pogreše, onda može malo da se sredi slika, u smislu da se doda, da se malo dobije na smislu i na značenju. A ako pogreše puno u izboru, tipa napišu nečije ime, pa taj više neko nije aktuelan. E onda tu na scenu stupa Daca koja skida tetovaže. Hoćemo da odemo do Daca. Ajde, ovo je Daca tu da.
Joy nas je uputio na dacu koja skida tetovaže. Ćao, daco. Ćao. Kada se ljudi najčešće odlučuju na skidanje tetovaže? Pa najčešće se odlučuju na skidanje kada su u pitanju imena osoba koje više nisu aktualne. Ili im smete za posao, ili sad, pošto ima nova tehnika, mislim, ove tehnike, mnogo su lepše slike i sve, javljaju se da bi im se to malo posvetalo, pošto postoji ta mogućnost da se posvetli stara slika zarad dobijanja lepše nove. A kojom metodom ti to radiš? Ja radim niskofrekventnom strujom. Odlučili smo se na taj princip rada, zato što smo ovde u Beogradu ima dosta tih lasera i sve. Mi smo se odlučili na ovaj sistem, znači niskofrekventna struja koja prelazi preko tetovaže, znači bukvalno kao da se tetovira, to se pravilno stvaraju krastice, sa tim krasticama se, kad one sazreva, kad sa krasta sazreva, izvlači se i boja i tako. Kakav je proces nakon? Proces nakon skidanja tetovaže ili uklanjanja je totalno drugačiji kontra od tetoviranja samog, znači nema kvašenja, što manje. I nema mazanja nikakvom kremom. Jedino kasnije kad spadne krasta, eventualno namaže se neka krema čisto za regeneraciju kože. Koliko tretmana je potrebno za uklanjanje tetovaže i da li tetovaža može skroz da nestane? Pa tetovaža može skroz da nestane, a broj tretmana zavisi od dosta faktora. Znači, zavisi od vremenskog perioda kad je rađena, pre koliko godina je urađena, od same boje, znači s kojom je rađena tetovaža i zavisi od samog rada majstora. Super, hvala ti, Dacu. Nema na čemu i drugi put. Nadamo se da ste uživali u proteklih 30 minuta. To bi bilo sve. Vidimo se ponovo u istim terminima.